Sljedeći 24 sata ću samo jesti na ovim aparatima i piti i živjeti i sve. Samo ću reći, ovo može se izvadi iz aparata. Japan ima 5,5 miliona automata. I te mašine imaju promet od 60 milijardi dolara godišnje. U ovim automatima ima svega, od hrane, pića, buba i ko zna čega. I pitanje je kako ćemo mi, Novajlije u Tokiju, uspjeti da se snađemo, jer automati su svuda, ali gdje su oni koji baš tebi trebaju? Dobro jutro ljudi, došao novi klip. Znaš kako lijepa ladna, brate, samo ne znam gdje ćemo naći hranu. Ko ne znam, ja mogu živjeti sa okolo, me baš briga. Ko hoćeš popiti sokova danas, brate? Ja jako volim sokova. Ja sam skontala da ljudi koji žive u Tokiju, kao tokijažani, da oni svi koriste te automate, to sam videla. Sam ne znam da li jedu iz njih, znam da piju. I brate, te automate imaš svuda, tipa imaš ono u opštini, imaš u, brate, WC-u. Ja želim da se osjećam kao pravi tokijažanin, tokijanin. Želim da ceo dan pijemo. Znači, fora da danas živimo običan dan i da vidimo da li možemo da preživimo samo na automatima. Znači, ne sve kao mi tražimo automate, nego usput da li će nam biti da jedemo, da pijemo i sve ostalo. Ako najdemo na hranu, što ćemo da ići mjesto? Nadam se ćemo naći na hranu. Let's go, naš smo prvu hranu. Ne znam šta je bol. Kalorijski blok. Aj, kalorijski blok. Intense, nutritional balance source of energy needed for daily activities, 100 minuta. Koji ćemo, meni se ovaj sviđa najviše. To je to, ispalo ti dole već. Gdje mi, brate, nisi skontao da ispalo, brate. Oh my god, prva hrana. Prva hrana, let's go. Oh my god. Taman, znali smo nas je dvoje. Ti kucu shvataš da nam je ovo cijela hrana za cijela dan. Nema nudli, nema. Mislim, ako ne nađemo automat s nudlom, nema šanse. Aj, ja, brate. Sada kao poop stick, brate. Mogu skogu. Ti uvek nešto dramatizuješ i dramiš, brate. Ne može biti toliko loš. Brate, znači, evo, aftertaste mi je ostalo. Imam gom na ustima. Malo je pražnjavo. Kao plazma. Ko ima gonu u sebi. Oh my god, našli smo još. Ne, ja kupam sam došli do automata koji ima mnogo više stvari, brate, nismo uzeli ovo. Damn. Gledaj, ima i peciva, bre. Gledaj, bre. Ja ću jesi poop stick, ti jedi ovaj. Žrtvat ću se za tebe. Aj, ali ne znam šta, nije ovdje nešto sve kao nešto predobro. Nije ovo ništa. Še poop aj, bre. A mi ja volim tu, ja stavim što... Dobro, ajde, ne žuriš nigde, naćemo. Ostaću koladno. Imate aparat za powerbankove. Ako vam je prazan mobilni, možete gubit powerbank, ja ne mogu da verujem. Pila, goc. Šta je ta pila? Šta je ovo, vrat? Vi stvarno jeste. Pila je, vrat. Pa to je pila, vrat. Da, to se drugačije zove. Testara, vrat. Testara, vidim. Znaš te, ovaj Tokio kao neki film, brat, uživo, vrat. Znači, ali ja vjerujem. Moramo odmah probat. A moramo probat, vrat. Minus 20, otvo. To je minus 20 stepeni. Aha. Ajde. O, brate. Hell yeah. To ti je ja, oć kusur. A dole kus. Baš im je mali sladoled. Mali, gdje da bacim? Klasična čokolada. Dobar. Da, dobro. Ladno ima, znači, automat za sladoled. Do kraja dana moram naći kuvane nudle automat. Okej. Okay. Podne je. Pojeli smo ono jedno malo govance i jedan sladoled, brate. Si gladna? Znači, ti ispoj sladoled. Gladna sam, brate, podne. Popala sam onaj jedan sok od jabuke, to je to.
i nema nigde automata. Došli smo na plažu, baš će na plaži biti automat. Gde će ovde biti automat? Nema šanse, brate. Ajmo do mora, pipnemo more. To je čoče, mi došli na more, god skakav. Na moru smo, brate. Vidi kako je lepo. S ovim, brate, pogledom na ceo grad, kako je moćno. Znaš ko bi to uživao? Znam, nazi detalj, oni bi tu jako uzivan. Napali mi ja. Mrak bi bolje priče. O, ribe, viš? O, ne bi ti ovdje, ne bi ti ovdje kupala. O, topla je voda, bre. Lizni, jel slano? Jako malo je slano, više kao pišačka. Baš toplo, brat. Pa da. Znaš šta, ove godine sam toliko puno viđala onih videa kako ajkule napadaju ljude. Tako ne bi ušlo mora ni da mi plati. Vreba me neka ajkula ovde 100%. Čeka da ja uđem. Evo vidim tamo. Ali slana voda poliži? Ne smijem, brate, 100% pišačka. Evo sad ću. A, nešto je bilo tamo. God sam. Ima ih. Snima. Pa i da je ajkula neće izaći u pličak tebe da ubije. Pa snima ih. Jeste vidio kako je skočila? Ajkula? Eno. Snimi tamo, pravo. Šta pričaš, glupost? Da, ali nisam luda, brat. Sad ćeš snimat dok ne snimiš. Kaka riba, brat? Jako puš. Snimio. Tako je bilo. Ne vidi me nigde. Lažeš, brat. A ne laže, brat, pa nisam luda. Snimaj vodu se, pa ćeš snimati. Video sam. Jesi video? Video sam. Gdje je sada? Delo je fake, brate. A nije actually riba, brate. Nije šanse ću snimiti ponovo. A video se šta mislim? Video sam, brate. Iskuči, brate, on 15 cm u visu. Da, onako baci se, brate. Ene, vidi, dvije u isto vrijeme. E, sad sam snimio, ja mislim. Snimio si, ja? Otcu, ne možeš živjeti samo na soku. Moram, zašto nemam ništa drugo. Pa uzmi sladoled, brate. Neću sladoled, brate, ne jedem se slatko. 30. Znači, četvrti sok od jabuke danas. Jel, znaš što je dobra stvar, bar budu hladni kad izađu tako. Jo, vidi ovaj pogled, Darije, sa palmama. Tokiju, otcu, a? Koga smo, brate, negdje otišli na more, nemoj da verujem. Brate, gledaj ovo. Pa i ja smo otišli na more. Da. Kao da smo otišli na more, ovo je more, buko. Sad smo našli znak, ovdje nema kupanja, zato što je ova luka. Tu idu brodovi, pa onda zabranjena. Želim kako nema ljudi, tako lijepa plaža. Ima smisla. Da. Znači, ima automata, a su svi isti. Svi prodaju isto, sokove. Naćemo nudle, aj strpi se. O, gladna sam. To je super, otcu. Oh my god, je li to super? Oh my god, supra. Da se ne vidio, ja ću da ušetam u kadru. Ajde, možeš. Oh, say can't you see, na na na, ne znam tekst dalje. Svi došli u New York i do Tokio, vrata. Burger? Burger? Šta? Ako je slatko, ubit ću se, pošto ja ne želim slatko. Top, hvala. 100% je slatko. O? Ne. Slatkiše? Slatko je, da. Aj, joj, možda i nije slatko. Ma, gde nije čokolada, nije brat. Slatko je. Jeste. Slatko je. Slatko je? Jako je dobro, ali slatko. Koliko su brzi automati, to sam skontao, brent. Da sve po 10 mi daje. To mi reci, bro. Goce još uvijek nije nahranila telo, ali sad će da nahrani dušu. Jel to ono onako da ima onako kao neki, onako da vise neka svetla? Da. Samo to znam, ostalo ne znam ništa. Da. Ali što, ostajem u čarapama? Ne, bosa skroz. Znači mora da ima ključ, verovatno, goce. Bojim se, bojim se, bojim se. Oh my god, brate, oh ovo. My god. I ne vidi se ništa, brate. Oh my god, šta je ovo? Šta je ovo, goce? Je ladna? Nije ladna, nije dobro. Znači, nisam očekivao ništa slično ovome. Ja ne mogu da verujem što se dešava, brate. Gledaj, smo mi htjeli da jedemo na aparatima i dospali smo ovdje, vrate. Znači, što se dešava? Ja ti kažem, na recenzijama lik je u poslednjoj sobi plakao. Šta je detour? Ne znam, neka ne. Šta je to, Guc? Ajde, skoči. Ustani samo, ajde. Kad se bacaš na glavu, sad ustani. Sve su mi ostao mi je kusuro, najbolje. Ne. Gledaj li na mi deju.
Zavežem čvor, brate. Aj, zaveži. U džepu zavežem čvor. U životu ovo nisam radio. O, ostani! Ti si pala! Šta je oko vas, evo mi blejimo u crnim oblacima? Ništa. A, ok, žena gore, moramo idemo. Ne znam kakve ove veze ima sa umetnošću, ali osjećam se umetnuto. Ja se osjećam umorno, a ne umetnuto. Jer sam skakao po onim jastucima, brat. Ali ima šta je sledeće. E, Infinite Crystal Universe. Šta je sada? Menja se pod, brate. Menja se. Zašto se menja tekstura na podu? Ne znam. Oh, jako me zbunjuje to, Goc. Ovo jako je weird. Šta je to? Aj, evo Goc do kolena. Diži. Diži, brate, diži. Dobro, nije do kolena, nego su ovi ljudi niski, brate. Pa ja sam niska isto. Aj, joj, Goc, gledaj ovo. Thank you for your love. Thank you for the heart. There'll never be a lonely, lonely night again. Thank you for your love. Thank you for the heart. Girl, please don't ever let me be alone again. Gledaj, brat, štikaš kao u avataru, brat. Thank you for your love. Thank you for the heart. Sad bi opet da se bacim na leđe, brate, leđe. Čemo šutaš dete, gledaj. Gledaj, dete pliva skroz, brate. Koliko bi ja volio da sam ja sada dete, Goco. Da, brate. Znate, šta reći osim Tokio? Ovo je na kojem je ovo četvrti dan. Da, ovo je četvrti dan. Šta će nama biti do kraja ovog kulta, brate, ja ne znam. Damn. Hvala. Thank you. Ušta ovo zvecka nešto, Goco. Zvecka? Oh. Just me and my balls. Wow. Ali ova crvena je baš crvena, brat. Ne možeš da uđeš. Ne mogu. Oh my god, zatvorena sam. Kako možete možda izađeš sada? Ne mogu, brate. Ne. Prva žrtva ovog muzeja. Gde si? Gde si? Ovo mi je možda čak i omiljeno, ovo bi da bolo. Ja, ovdje su plakali ljudi. Da, čekaj, tu si ide. Vidio je kako leže, ajmo da legnemo. To treba da plačemo, a? E, spomera ruka sada? Da. Mrdam ruku? Da. Bro, ovo je kao fever dream, glava me boli, brate. Ne mogu da razmišljam o tome, brate. Ne, pomera se, pa ne moguće se pomera ceo plafon, pomera se ova slika, jer se mi tripujemo, razumeš? Ali, ovo trip, brate. Imaju neke male rupe od ventilacije i one se... I baš vas je kao trče po ono, po plafonu, brate. A trče, brate. Ne trče, Goco. Trče, gledaj. Ne trče, brate.
Ne trče, brate. Čekao da me zgazio kamion, brate. Bro, vrti mi se u glavi skroz. Ovamo, Dario. Gde izlaz, brate? Neki weird osjećaj u tijelu, kao da rastem, brate. I ja isto. Space balls, brate. Wow. Damn, bro, nemam da gledam, brate. Wow. Baš lijepo. Da. Zašto ova jajna čuda način istog oblika kao moja glava? Jedan si ti ofarbaš sivo pa se slažeš s njima. Ha? Otkrio si tajno jaje. O, ti kad pomeriš jaje, čuje se zvuk. Da. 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 To nije. Hoću ja. Ja imam teoriju, ako oca mi se smeje, da je ovo samo igronica za decu, ali da bi mogli odrasti da uđu, nazvali su art. Što nije loša stvar. Ja da je za decu, ja bi ušao svejedno, ali to je dobro da ljudi mogu da iskuse ovakve stvari, jer obično ovakve stvari su napravljene samo za decu. Objašnjenje kao svega ovoga na internetu i to kako oni objašnjavaju je da ono dodiruje ti skoro sva čula. Kao mirisa, znaš, dodira i kao više dodira različitih. Znači dobra igronica. Pa kao oni, da. Koliko si gladna od 1 do 10? 12, brate, znači toliko želim da jedem. Meni krči stomak, brate, od ovih... Tri popodne, mi nismo jeli, brate. Prošlo je dva dana kako smo vidjeli Supru. Izdela Supra. Jer smo mislili da smo vidjeli Supru. Jer smo upravo sad gledali snimak i skontali smo da to nije Supra, nego Toyota 86 i liči malo na Supru. I tako je bilo sve brzo, sve desilo, nismo skontali. Na prošlom videu smo dobili toliko hejta što smo promašili šta je Supra. Ovaj klip još nije izašao, taj. Tako da... Tek će to da bude smiješno. Sad god sada smo smislili plan, jer god vidimo neki malo sportski auto, sad deramo da je to Supra. Ako nas neko bude ispravljao u komentarima, vi nas branite. Molim vas. Evo je, je li ovo Supra, Goco? Oh my god, Supra. Supra? Supra. Je li Supra? Ili jeste? Je li Supra? Je li actually jeste Supra? Je li Supra? Nije to isto ta 86. Pa šta, brate, prave te fake Supre, brate. Na internetu smo našli weird vending machines. Sad ćemo tu da nađemo hranu. Uju, uplaši me, brate, ljubi, što je ovo? Pogledajte ovo, ljudi. Znači, ti izađete iza ćoška i vidite ovo. Znači, našli smo najcreepy vending machines, to jest ti aparate. Samo pogledaj ćošak, toliko izgleda cursed već samo po sebi. Oh my god. Ovo je znak, ne znam šta znače. Prodaju neki, ne znam šta je ovo. Tajne kutije, ko zna šta je u njima. Ovo je kao normalno, ovo je samo sok. A vidi malo, voda. Ovo kao ima suđe. Oh my god. Ajde, smiješ da uđeš tamo. Tu. Aj, joj, brate, Goco, šta je ovo? Oh my god, Goco, jako creepy, odvratno, brate. Fuj, ajmo. Tu ima kokice. Ne želim kokice. Tu su bili neki kolači, ali izgleda nije više. Još nekih upletih kutija, skrivenih, misterioznih, šta se već. Još ove bube, šta su te loptice, a ovo medveđe meso mi jako zanimali, 3000, to mi je baš puno, brate. Da. Kaki su ovo bube, zašto ljudi prodaju, brate, ove bube u aparatima? Ajmo, beži. Skupe su bube, brate, buba 700 dinara, brate. Oh my god, Dario, šta je ovo? Šta je ovo? Još buba. Kamen, kristal, šta je u ovim kutijama? Ne znam, mi jako zanima, brate, ne znam šta je. Kako ja da znam, ovdje ima puno kutija. Pa imam osjećaj za ovu. Da li se kockamo s 500 dinara, brate? Okej, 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 okej. Ajde, to... O, velika kutija. Wow, ladne. Je li teška? Ladne. Je li teška? Nije, ne znam šta je ovo, brate. Nemoj... Šta je? Hrana. Neki medvedi. Keks, brate. Keks? Na ovu glad smo dobili keks. Ne. To Supra. Keks, brate, i kao piše šta je. O, zic. Kakav je keks? Čuti, brate, ako je slan, onda je dobro. Je slan? To... Ne znam da li je slan, ono je slatko. Kornjača? Daj meni. A ne, brate, ovo... Ja sam mislim da ćemo naći tu neke nudle ili nešto.
odustaje mi se od klipa. Znači, ništa nismo našli konkretno da jedemo, a i vruće, sparnavica, sa neki polu znoja, brate. Ceo dan je prošao, pada mrak, brate, nećemo snimiti klip, razumeš? Kad mi u restoranu jedemo. S obzirom da je ostao neki ukleti ćošak, fora da odemo na neko popularno mesto gde se ljudi kreću. Znači, tamo da ima puno ljudi, sigurno će biti i dobrih kao... Dobre hrane. Da, tako da predlažem da odemo u neku veliku stanicu. Što je veća gužva, to ima više ovih mašina. Ja, gužva. Dobro, puno njih izlazi. Okej. Letem kuk. Šta je, obate, ono, igračke? Gle, ovo, imaju goće. Ovo su isto automati za igračke. Šta imaju zube, brate? Zube imaju, brate. Igračke o hrani, ali imaš hranu, brate. Bukvalno. Iskreno, sad smo već malo i umorni, dosta nam i snimanja i ovog klipa, brate. I gladni i umorni, brate, od muke više. I gladni, umorni, žedni. U stvari, žedni nisu, pošto smo nasijali, brate, sto ovih. Pili smo u stvari onih. Bukvalno brkamo reč, znači pričamo katastrofa. Iscrpili smo se i danas, pola dana smo bili na suncu, do one plaže, do cijela dana šetanja. Koliko smo koraka danas napravili? Ja sam napravila 12.000. Okej. Okej, ovo je neko... Brate, mi deluje kao da nije pečeno. Pa da, iskupo je, brate. What? Da, smrznuto je. Zamrznuto je. Ne možemo, moram da bude gotova hrana, ne možemo jesti živo. Da. Dokle si došla sa svojom koncentracijom? Ostalo mi još 2%. Brate, gde smo mi došli, Vuc? Znači, ljudi, vi ne razumete, meni toliko teško. Ova stanica je veća, brate, od sela od kojom sam ja odrastao, brate. Ovo je previše za mene, brate. Znači, našli smo jednu navigaciji, kao neki event, ne znam, nešto smo našli na navigaciji, ne znam. Ne znam ništa, brate. Ako ga ne nađem uskoro, ja odustajem i 32 stepena napolju. Bra, neko više je sparno, brate. Nije tako vrućina koliko je sparno, a? Vratili smo se na staro, brate. Klakiću. Kad vidim ovu hranu, ide mi pljuvačka na usta. Oh, gledaj kako dobro izgleda, brate, i ja ono moram da tražim aparate da jedem. Pravo je gotovo da ima previše restorana. Znači, nema šanse da sad ovde ima neki automat s hranom, brate, nije nikog smisla. Znači, mi smo došli u ovaj deo grada samo zbog... Zašto smo googlovali ramen, vending machine. 40 minuta smo izgubili na stanici gde je taj vending machine, nismo našli. Jer logično da ima 4 sprata i logično je da navigacija baguje kad si unutra. I logično je da nećeš ga u životu naći. Čekaj, od daj popijem jedan sok, malo smirim, bit će mi lakše. Ja sam na 1% mentalne snage. Ja mogu da šetam još 10 km fizički, da. Nego ne znam gde trebam da šetam. Znači, mi se vrtimo u krug, navigacija ne radi. Znači, to je ono, strašno je, vrata, ja ne mogu više, znači, samo otidnem kući. Znači, ovaj TikTok nas je proklao. Proveli smo 40 minuta na toj stanici, džaba nema, vrata, nema. Pogledajte kako dobro izgleda. Ima ramen i sve, vrata. Damn. Za večeru ćemo da jedemo spavanje. Ovaj klip pilatujemo 24 sata. Ja sreća, pa sam pojao onaj keks, znaš kako je dobar, vrata. Ja sam mislila... Sok sam jela, vrata. Sok, ja sam, ono je čak i onaj sladoled tvoj popio. Ja nisam ni sladoled. Još ja kao jedem onaj keks, gledam, 400 kalorija. Uf, ugojit ću se danas. Buras, to jedno što sam pojao i onaj sladoled, vrata. Znači, gledam se ko konj. Na ova stanica možda najdemo na nešto. Šta ima tamo, Vuc? Samo sokovi opet. Šta je to? To je kafa. Okay, kafu ne mogu za večer da jedem. A, još sokova. Dario ne voli kad su klipove neuspešni, kad ne uspijemo, ono smo hteli. Ali kao što se ova beba plače, to je u životu. Nećeš uvijek dobiti ono što želiš, ali ne treba plačeš kao ova beba. Nismo ništa failovali, izazovali, nije nešto bio baš lep, jako. Failovali smo ga. Pozdrav od Dari iz budućnosti. Nemo da verujem da niste uspeli da nađete nešto konkretno da je razočaranje za vas. Evo vas. Vratili smo se kod Creepy. Ne, iz prošlosti Dario Goca nisu uspeli da nađu. Sad smo, a oni, mi smo iz budućnosti, a oni njima... Aha. Mi smo iz budućnosti, vi iz prošlosti ste šabani. Evo se kod ovih kukletih mašina. I pogled sad ovo. Nemoj pa kidati se njima. To je za sada 30 korana. 40 koraka, daj mi telefon. I preko puta odmah. Sandwich. Ima ga, ima ga. Opa! Ajde, otkri ga. Aja, bro. Jedan sočan zalogaj. Gle, koliko lijepo isečen u kockici.
okolo pokovano mesom. Hleb. Na neki lepi sos. Premium sandwich. Skoro smo mogli da operemo ruke. Gde to imaš na automatu? Gledaj, imaš i desert, pogledaj šta smo sve mogli da jedemo, čoveče. Eno? Da. Mogu da zoomiram na uklete ove. Komedija. Komedija života.